ovo smo slučajno snimili. Da, ajmo sada na ispred. Nisam da nam tu prvo. Adran, Dragan, Marinković.
Ti si. Dužina? Kako je dužina? Ovo mrtvaci. 2 metra i 28 cm. A daj, čovjek, ne može nije potrebe. Idioti! Šta si od čovjeka se idioti? Čekaj, čovjek! Da molim kako ti potrebe. Pa i sam sam se čudio što je toliki, ali šta ću sad? Čekaj, ti prihvatio posao. Jesam, ti si mi rekao. Ja sam ti rekao da imaš čovjeka, negdje doći. Vidio! Šta ću sad? Više, možeš šaliti sad.
reći govornik prema advokatu, jer u vas djecu jednom imao interes. Žao mi je što ste moja ne djeca nego mog. Ko vas je poznavao i kako neće nešto kako. Ti ćemo ljudi nešto hvala, a neće zanima, sve što imam ostavljam, sami se. Ko ostavlja? Kako ne može biti čovjek da napravi samog sebe? Ona se to se srti gledati. Kako je te ljudi? Da ti kraj. Neka, baš si ispriča. Oj, ako se lužiš, kućma kada bi. Pa šta, opet ništa. Ja hoću da znam šta meni po zakonu pripada. Te šta kako ti razmišljaš, jeli? Evo što ti pripada. Kako pričate vi meni? Žmurite na jedno. Zabili si sebi svaku ugao. Pogledajte da nema ekstera, da nema lopova i da nema kućnog jaja. Ideš i na drugo. Počne se, pa se skoči. Skoči se visoko, visoko, visoko do nalazi samog sebe. Dakle se padne zbog težina. Stalno se padne. Boko, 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 na dno zbog pomoći. Ko se ne razli param pacu, žokredici se privuku ružinom drvetu. Jedan od njih ukrade ružu u srce svoje sakrije. Vetrove se kćeri poljave, uglade obranu lepotu i poljubu žokredici. Otvara im grudi jednom po jednom, u nekoga nađu srce, u nekoga, Boga mi ne. Otvaraju grudi, sve dok u jednog srce ne otkriju. U srcu ukradenu ružu. Neđe se ruke uhode da trbu kod smeha, ne pukne kad tamo trbuha nema. Kad se ruka jedva podigne da znoj sa čela obriče, čela ne zna. Kad se ruka maše do srce, da srce iz grudine iskoči, nema srce. Ruke obe padnu i besposleno padnu na krilo. I krilo nema. Jedan plan sa kiša pada, iz drugog dlana trava raste. Šta da ti priča? Yeah.
A nisam ti ni kazao, evo ga ide otac. Ide, pa što ne govoriš Marno, jedna ne dovrbljaš ko ješ. Deco, nemoj mi smetati, ti stanite iza mene. Bože moj, ko mi to rekao? Otišao kuće kao običan čovjek, a vraća se nikad. Ovo stanite ovamo, nemojte mi smetati. Fuj, što? Šta je sad? Nemoguće je gospode raditi sa tim čovjekom. To je tako da vas pitali da dobro što nešto da ja prosto ne mogu više da podnesem. Ali šta je sad? Izvolite, pišite ga. Meni je odmah da vam kažem. Šta je taj čovjek kada da kaže? Govori šta si kaže. Baš više. No, jer to već prelazi svoje granice. Ne bih nikad inače, ali moram reći. Zamislite, opstao mi mater. Ne sretni svinjene učiteljici engleskog jezika da psuješ mater. Nisam. Jesi, ne srećite, jesi, ubio te Bog da te. Zašto da je psuješ mater? Jer ona sebe uči, vas pita ti da je psuješ mater. Reci mi zašto, ajde reci zašto. Pa kad ona mene gleda da izgovorim 10 puta reč, rationalization. Pa izgovori. Jeste izgovori, misliš ti ovako to. Aj neka ona 10 puta kaže, turi bure vara mila, turi aj neka to kaže 10 puta, pa evo ja pristajem neka mi ocu i oci ima. Pa što poječite, da je pitati. I ja još ti rad tako ću da nauči jesenski da bi se mogla otruditi. Da je to najbolji put. A on kakav je pa pjevce u još samo nema. Dakle, ne bi tamo, suci mi se preko. Da sam ja luda krka velice sa tim imenom. Izvinite, gospodine, dođite mi sutra ovdje. A, ne možeš je gospodine raditi. Izvinite, gospodine, dođite mi sutra ovdje. A taj će čovjek već dobiti svoj. Ajde. Pazi, nemoj s kamerom. Sad ide on.
Ja. Radite to! Šta radite? Zece na vas. Zašto? Lato je napad rekao da se ne unosi i redi, jel tako? Jeste vi zreni? Ne, hvala. Rekao, ako vam se none ušule, imam ja tu nekoliko pari. Ja moram sad. Sad može pomoći. Niste napisali isto u biografiji, ne znamo isto vama. Kada ste godini i kako vam se zove otoci majka? Čekajte, samo polako, ne mogu stići. Dobro, ajde polako, vi ste... Zovu me Memo, a pravo ime mi je Mensur, a prezimam se Genjo. Dobro, ime oca, ime majke. Pa ne mogu stići. Ajde, od početka. Idemo od početka. Zovem se Memo, tako me u stvari samo zovu, a pravo ime mi je Mensur. Dobro, ime Pa oca. ne može neorganizovani ste. Ajde, znači vi ste Memo. Nadam se da ste to već zapamtili. Ime oca. Mensur. Oca, oca, oca. Mensur, Mensur, Mensur. Mensur, no Mensur, znate ovo. Ime majke. Mema je zovem od Milja, a pravo ime joj Mensura. A svi smo geji. Jeste li skutili doći? Nisam. Imao kilo. Da ste rođeni? 02-01-1944. Kako je to? Koji je to dan? 02-01 januar 44. 44? Pa da niste malo predstavite mu? Kako mislite presno? 44. godišnje. Pa šta, Ljuba Tatić je stariji od njih? Dobro, jeste li učili neku školu? Jesam, naravno. Šta je mato škole? Čitam. Pa ne koliko imate razred za Kako to? mislite, mali matur? Znači osam. Nije mala matura, je već ja ću da velika osam. Dobro. Šta ste spremili? Spremio sam sve. Da, to sve. Pa jedan vic i jedan događaj. Aha, mazam. Hamlet ja nisam. A zašto? A nisam ja taj tip glumca, znate. Tako niste. A Hamlet je nekako šizoidan, znate. Da ćete prvo. Prvo bi ovaj vic. Izvolite. Hvala. Došao čovjek u kasapnicu i pita kasapina imate teleću glavu, kaže on, ma nije, to se ja tako češio. Dobro. Sad dobro. Dajte mi do toga. Uzbudi, ali da ne mogu izaći sam, da bi mi mogao Roku pomoći. Dobro. A treba izaći da se presvuče. Dobro li prvo? Sve ide brzo. Da je bilo? Iza da me neko prati. Ulica je živa, a neko je bakar.
Može 32 kape. Može. Probaj kakav je dimni pa u celu. Jesi za mlijeko? Jesi. Ide mlijeko. Ajde.